secrets hide. Maybe it'll make it right. Sit down close to baby. We can talk about it. No need to be. Ćao svima i dobrodošli nazad na moj kanal. Kao što ćete pretpostaviti po naslovu, ovo će biti jedan Q&A video, znači odgovaram na vaše pitanja. Prije jedno dva mjeseca, mislim da je to bilo u februaru, snimila sam jedan Q&A, znači to je bio prvi deo, danas snimamo drugi deo. U međuvremenu mi je od vas stiglo mnogo pitanja, što na Instagramu, što na komentarima ovdje na YouTubeu, tako da sam izabrala, mislim, jedno 7-8 tema koje ću da pokrijem ovim videom i da pokušam da vam dam što detaljnije odgovore, da vam se lepo objasnim. Hvala vam puno što mi postavljate pitanja, svima koji su postavljali pitanja, tako da danas odgovaramo na ta pitanja. Ja sve vrijeme odgovorim i na neko pitanje na Instagramu, snimim IGTV, tako da ukoliko me još uvijek niste zapratili na Instagramu, zapratite, zato što sam možda odgovorila na neko pitanje koje ste vi imali na Instagramu. Krenula bih od jednog pitanja koje je vrlo često i mislim da sam ja malo kriva zašto ljudi vrlo često postavljaju to pitanje, zato što način na koji ja pričam i prezentujem možda ljudima stvara konfuziju, zato što kada ja govorim o ovom poslu, stalno pričam posao stewardese i stewardesa radi ovo, stewardesa radi ono, zato što sam ja stewardesa, ali naravno da i muškarci mogu da se bave ovim poslom. Vrlo često mi ljudi postavljaju pitanje da li muškarci mogu da budu stewardese. Da, samo što muškarci nisu stewardese, muškarci su stewardi. I mogu, naravno, nije samo isključivo za žene ovaj posao, mogu da se muškarci bave time, kabinsko osoblje može da bude osoba bilo kog pola. Tako da, eto, to da razjasnimo. Također, ljudi mi pitaju da li žene mogu da budu piloti. Da, žene mogu da budu piloti. Ređe biraju da postanu piloti, zato je jako mali broj žena u odnosu na muškarce koji se bave poslom pilota. Ako me pitate zašto je to tako, ne znam zašto, prosto valjda je nekako takva tradicija, ali naravno ja se obradujem svaki put kada vidim ženu u sedištu pilota ili kopilota. Letela sam sa ženama koje su piloti i kopiloti, letela sam sa devojkama iz Emirata koje su kopiloti, to jest prvi oficiri, ljudi mi ispravljaju kad kažem kopilot, svi su oni piloti, samo je neko kapetan, a neko prvi oficir. Uglavnom, letela sam sa jednom ženom iz Francuske koja je bila na mjestu kapetana, to jest na mjestu pilota glavnog, starijeg. Više sam letela sa devojkama koje su radile kao prvi oficiri. Tako da, nadam se će se taj trend promijeniti u budućnosti, zato što je jako lepo vidjeti ženu u pilotskom sedištu. Ja svakako, meni svakako bude drago, ali naravno, znači, niti posao kabinskog osoblja, niti posao pilota nije rezervisan isključivo za jedan ili drugi pol. Sljedeće pitanje, aha, mislim da sam to ukratko već spomenula, ne znam da sam pričala o tome u prethodnom Q&A-u, ali svakako sam pomenula nešto slično u videu kome pričam kako sastaviti CV. Koliko ste gledali, vidjeli ste da sam ja završila prvu ekonomsku školu u Beogradu i završila ekonomski fakultet i nekako iz svega toga proizašlo da sam ja se zaposlila kao stewardesa. I sad pitaju me verovatno mladi momci i devojke koji treba tek da reše svoju budućnost, da reše koju će školu da upišu, koji fakultet. Pitaju me koji oni to fakultet da upišu ili srednju školu, kakav im prosek treba da bi se bavili ovim poslom. Iskreno, malo će čudno zvuči, ali za posao stewardese je potrebna srednja stručna sprema. Znači, uopšte vam ne treba fakultet, iako ja imam završen fakultet, i reći ću vam, većina devojaka koja se prijavljuje za ovaj posao iz Srbije i naravno iz okolnih zemalja sa Balkana imaju visoku stručnu spremu, to jest fakultet. Dosta devojaka, na primjer, iz Evrope ili Azije nemaju fakultete, znači završile su samo srednje škole i krenu se bavim poslom. Međutim, tako je neka situacija da devojke i momci sa naših prostora imaju visoku stručnu spremu. Iskreno, u moru kandidata koji se prijavi, iako je naznačeno da je potrebno samo srednja stručna sprema. Da, još jedna stvar, ja kad sam se prijavila za posao, ostao mi je jedan ispit na ekonomskom, tako da ja faktički još uvek nisam imala višu stručnu spremu i bio mi je potreban jedan ispit da bih ja imala diplomu fakulteta, tako da sam ja faktički otišla za Emirate i dobila posao u Etihadu sa srednjom školom. Tako da, apsolutno nije bitno koju srednju školu ste završili i koju srednju školu ste upisali, međutim, završite fakultet,
to je moja topla preporuka. Ne morate, faktički ne morate, ali preporučujem da to uradite. U moru kandidata istaći ćete se ukoliko imate fakultet, pogotovo ovde kod nas, jer takva vlada situacija na assessment day-u da se prijavljuje mnogo ljudi sa naših prostora. I onda ukoliko ste vi u moru ljudi, neko ko ipak ima završen fakultet, verujem da je to neki faktor koji će ići u vašu korist. Tako da, ali i u svakom slučaju, ovo nije posao za ceo život, tako da bolje završite fakultet da biste kasnije, nakon što završite svojim poslom, imali druge opcije. Tako da, prvo fakultet, pa onda posao stjordese i nebitno je koji fakultet, upišite fakultet ili srednju školu koju želite. Nešto što će vas zanimati, nešto što će vas ispunjavati, nešto sa čime biste vi voleli da se kasnije bavite. I kad smo već kod toga, pitalo me dosta ljudi da li je ovo posao za ceo život, koliko još dugo planiram da se bavim ovim poslom. Definitivno nije posao za ceo život i ja, bit ću iskrena sa vama, ne vidim sebe da još dugo se bavim ovim, neću dolazim sada mnogo u to, ali svakako je nešto što možete raditi maksimum 5, 6, 7 godina, 10, znači da biste radili ovaj posao 10 godina, morate da budete vrlo poseban tip ljudi. Ja iskreno ne vidim ljude sa naših prostora da su često na nekoj menadžerskoj poziciji u avionu, a da biste bili na nekoj menadžerskoj poziciji u avionu, potrebno je da ste u kompaniji jako dugo. Tako da svakako imajte druge opcije. Znači, planirajte svoju budućnost dalje. Da, dosta me vas pita i o medicinskim uslovima i o kičmi, lekarskim pregledima, naočarima. Ok, za naočare umem da vam kažem, možete imati dioptriju i svaka dioptrija koja može da se ispravi s očevima ili naočarima je ok, dozvoljena. Znači, ne možete biti, nažalost, potpuno slepi na jedno oko, ali svaka druga dioptrija koja može, znači, da se ispravi, nebitno kolika je, ali može da se ispravi naočarima ili s očevima, je dozvoljena, možete. Sad pitali ste mi za kičmu. Vama će praviti probleme ukoliko imate u startu probleme sa kičmom, zato što morate mnogo da cimate na poslu mnogo teške stvari. Ne kažem da treba da dižete tuđe torbe, zato što čak šta više mi ne smemo da dižemo torbe putnicima, ali oni kartovi, kolica sa hranom, sa opremom, jako je teško to. Tako da ukoliko imate u startu neku skoliozu ili nešto, vama će praviti probleme. Mislim, ukoliko se dobro sećam, da oni to čak ne proveravaju, ne proverava vam se kičma kada dolazite, ali vas će boleti leđa, imat ćete problem, tako da gledajte da to nekako ispravite, radite neke vežbe, nešto da pre nego što odlučite da se bavite ovim poslom, zato što će vam to dosta pomoći. E sad, što se tiče samih medicinskih pregleda, ja sam iskreno to malo zaboravila, znači to je bilo toliko davno i ja lično nemam nikakvih zdravstvenih problema, da sam se ja sad nešto mnogo brinula oko toga ili obraćala posebnu pažnju na to koji se pregledi vrše kada joinujete ili pre nego što joinujete, koji su medicinski uslovi, zato što sam iskreno, opet bez da se iko uvredi, ja bila potpuno zdrava i onda mi je to bilo onako usput, nisam nešto mnogo razmišljala o tome. Ukoliko vas to jako zanima, pokušat ću da nabavim tu informaciju od nekoga ko se možda malo bolje seća ili kod nekoga ko je skoro išao na te medicinske preglede, zato što ja iskreno ne znam, nemam pojma. Dosta mi ljudi pita, pogotovo za kičmu, ali da ne nagađam sad na pamet, iskreno ne znam, to, ne razumem se to. Kao što sam rekla, nisam mnogo pažnje posvećivala tom aspektu. Ok, sljedeće pitanje koje mi je nekoliko ljudi postavilo, neću kažem da mi je mnogo ljudi postavilo to pitanje, ali nekoliko ljudi mi je postavilo to pitanje, ali odgovorit ću na njega sve zato što mi je vrlo interesantno, a jeste da li sam se nekada uspavala i zakasnila na let. Ok, karakterna crta svih stewardesa mora da bude odgovornost. Znači, vi da biste bili steward ili stewardesa, morate biti vrlo odgovorna osoba. Ja sam vrlo odgovorna osoba. Meni se lično nikada nije desilo da sam se uspavala i zakasnila na let. Jedino mi se desilo da sam se uspavala i imala manje vremena da se spremim. Znači, ja ostavim sebi minimum sat i po vremena da se spremim. Iako mi treba, recimo, možda pola sata za šminku i frizuru,
ukoliko bih se sve vrijeme šminkala i pravila frizuru i samo se spremila za let, cap, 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 ali ja iskreno volim sve to radim na tenane, malo se šetam po kući, pijem kafu i zaista mi se nikada nije desilo da sam se potpuno uspavala i zakasnila na let. Međutim, znam dosta ljudi kojima se to desilo, pričam sa kolegama na letu, iz nekog razloga više se to dešava muškarcima, nemojte pokušati me shvatite, ali više mi je muškaraca reklo da su imali tu situaciju da su prosto prespavali alarm ili nije zvonio alarm, i prosto su se toliko uspavali da nisu se probudili uopšte i u tom slučaju kada se to desi, znači ukoliko se posada uspava za let, neko se ne pojavi na letu od posade, što je vrlo retko, ali kada se desi, za to služi posada koja je na stand-by-u. Ukoliko je nešto u posljednjem trenutku, imamo posadu koja je na stand-by-u na aerodromu, njih je manje, a ima dosta ljudi koji su na stand-by-u kod kuće. I ukoliko nekome pozli, nekome nije dobro, ukoliko se neko ne pojavi na let, što opet kažem, vrlo je retko, ali nekad dođe i do promjene aviona i za to služi posada na stand-by-u, u tim situacijama oni povuku nekoga sa stand-by-a da popuni poziciju koja je u datom trenutku upražnjena. Šta se desi tom članu posade koji se uspavao i nije se pojavio na let? Pa, bit će u problemu. Ne dobija se otkaz, Etihad nije takva kompanija. Naravno, pozvaće vas u kancelariju, morate da odete na sastanak sa vašim performance menadžerom i ukoliko imate fajl koji je čist, nemate, nikada vam se to ranije nije dešavalo, koliko se to prvi put desilo, ili vam se možda desilo jednom pre 2 godine, pa sad opet, naravno, neće biti nekih velikih problema, saslušat će vas menadžeri, mogu da donesu odluku eventualno da dobijete neko usmeno upozorenje, to će vam u principu stajati u fajlu da ste se jednom uspavali za let, to nije dobro za fajl. Ali nije ni strašno, kao što sam rekla, Etihad nije takva kompanija da deli otkaze šakom i kapom, tako da ukoliko ste stvarno imali neki problem, recimo da se nešto desilo, da vam nije bilo dobro, niste mogli da javite crew controlu, kontroli kabinskog osoblja na vreme, naravno saslušat će vas ukoliko ste imali neki validan razlog, ali ukoliko je razlog prosto uspavao sam se, kao što sam rekla, nije smak sveta, ali nije baš ni sjajno. Ali naravno, u menadžmentu Etihada su skroz korektni, imaju razumevanje i za takve stvari. Ukoliko vi kao kabinsko osoblje pokažete tendenciju da vam se to često dešava, ukoliko vam se desi nekoliko puta u toku godinu dana, naravno onda je to problem, zato što onda to predstavlja vašu karakternu crtu i faktički vi se vodite kao neko ko nije odgovoran. Dalje, zanima vas ko leti prvom klasom. Razočarat ću vas, najčešće lete upgrades ili ljudi koji su bukirali business klasu i kompanija radi te stvari da prebukira business klasu i ekonomiju naravno, čak i prvu, u slučaju da se neko ne pojavi na let, to sve kompanije rade, to nije samo moja kompanija, sve kompanije to rade, karte se prebukiraju, znači proda se više sedišta nego što ih zapravo ima i to se vrlo često dešava za biznis klasu i onda poguraju ljude iz prve klase, iz biznis klase, naravno ukoliko ima slobodnih sedišta u prvoj klasi, vrlo često ih nažalost stigma i onda poguraju putnike iz biznis klase napred u prvu klasu u zavisnosti od njihovog statusa, lojalnosti, ukoliko su učlanjeni u Etihad Guest Membership program, naravno u zavisnosti od toga kad su kupili kartu, možda su platili različitu kartu, tako da ukoliko nema lojalnih putnika koji su učlanjeni, onda će napred staviti nekoga koja je možda platio kartu malo više. I ti ljudi su najčešći gosti u prvoj klasi i nisu baš idealni gosti, da vam kažem, zato što nisu očekivali da se nađu u prvoj klasi i onda kada se zateknu u prvoj klasi, onda sve živo jedu, traže, hoće. U svakom slučaju, osim njih, najčešće vidim da putuju razni biznismeni, često putuju ljudi stariji koji možda su skupljali pare, štedili da priušte sebi jednog dana da lete prvom klasom, oni vrlo često lete. Također dosta lokalnih porodica iz Emirata i sa Bliskog istoka generalno, oni bude cijela porodica u prvoj klasi. Znam da vas interesuje da li sam nekada služila nekoga poznatog u prvoj klasi, jesam. Služila sam 50 Centa, kako se on zove? Kurt,
Kurdis, nešto, ne znam. U svakom slučaju 50 Cent mi je bio, Nicole Kidman mi je bila, Danny Minogue. Često služi mi neke članove kraljevske porodice iz, bilo da su iz Jordana, Saudijske Arabije, iz Emirata, možda nisu to, ne znam, vrhovni šejci, ali neka šira rodbina vladajuće porodice. Oni su super gosti, iskreno, oni nikad ništa ne traže, oni samo hoće da spavaju, to je to. Kakvi su bili ovi drugi celebrity? Skroz korektni, pitaju me ljudi i da li ja se slikam s njima, iskreno kada ih vidite uživo onda prosto budete u fazonu pa oni su samo ljudi i ja kontam da im je preko glave slikanja i toga da ih ljudi spopadaju i onda ne, u principu možemo, nije nam sad to ne znam zabranjeno, kao ne smete da se slikate ukoliko vidite nekoga poznatog u avionu. Da sam ja istinski fan bilo koje od tih osoba sa kojima sam ja letela, ja bi verovatno tražila da se slikam s njima, ali pošto su to samo bili ono neki glumci, pevači, nešto koje sam ja ono znam ko su, i okej su, ali nisam sad nešto luda za njima i prosto mi nije nešto naročito bilo stalo do te slike, tako da sam samo bila iskulirala, služila je kao i sve normalne ljude i to je to. Nekoliko puta sam radila neke charter letove, jedan od njih je bio i, znači ceo avion je bio zakupljen za fudbalski klub Manchester City. Mislim da tu isto ima neki naš lik koji igra tu kao fudbaler, gde su uglavnom fudbaleri bili u biznis klasi, a ne znam, treneri i neki ljudi iz menadžmenta su bili u prvoj klasi i u ekonomiji je bio presti. U svakom slučaju ja nemam pojma ko su ti ljudi, ali svi su bili fazonu kao wow, kao Manchester City, kao nešto, ja sam kao bilo okej, okay, što god. Eto da, u principu sad znate ko sve leti prvom klasom. Sljedeće pitanje. Koliko je postao stresan od 1 do 10? Ne znam da bih to baš stavljala na tu lestvicu od 1 do 10. Nekada imate letove gde odete i sve super, nemate nikakvih problema, sve teče kao po loju, gosti su super, kao da ste ih birali, kakvi će da budu. Imala sam čak u prvoj klasi neku porodicu lokalnu gde su sami zahtevali da sami nameste svoje krevete, gde nisu ušte pritiskali call bells nikada, da toliko da je meni bilo neprijatno što oni su insistirali toliko sami sebe da služe, bukvalno. Imate takvih letova, sve zavisi od toga kako vam je posada i kakvi smo putnici. Ukoliko imate strava posadu, putnike koji su tako fini i sve super, naravno će let biti strava. Ukoliko još idete na neko strava mesto gde je strava hotel, da imate da obilazite nešto. Međutim, najstresnije bih rekla da od sve tri kabine, prva biznis i ekonomija, najstresnije bude u biznis klasi. Biznis klas posada ima najviše problema zato što imaju 40 gostiju da posluže i ti gosti mogu da jedu bukvalno kad hoće. Sličan je koncept kao u prvoj klasi, a u prvoj klasi imate 8 ljudi. Tako da vrlo je, velika je razlika, gde za tih 8 ljudi služi nas dvoje, a za ovih 40 njih troje. Tako da nije baš ravnopravno raspoređena radna snaga u avionu, rekla bih. Ja u toj jednačini nisam izvukla deblji kraj, ali posada u biznis klasi nekad zaista pati. Ali da, u prvoj klasi bih rekla da su letovi zaista najmanje stresni. Kad smo već kod toga, još jedno pitanje je kako sam ja došla u prve klase. Zapravo ja sam imala jako puno sreće zato što sam uhvatila bukvalno taj neki posljednji voz i ja sam bila posljednji batch, znači posljednja grupa posade za prvu klasu koja je trenirana i to je bilo pre više od 4 godine. I oni za 4 godine ušte više nisu trenirali ni jednu grupu posade za prvu klasu jer nas je prosto bilo dovoljno i nismo mnogo odlazili, a oni nisu nabavljali više nešto mnogo aviona koji imaju prvu klasu. Tako da ja sam zaista uhvatila ono, bukvalno taj posljednji voz. Zašto su me unapredili? Zato što sam imala dobar file, kao ono o čemu sam malo čas pričala. Imala sam dobar file, imala sam komplimente od gostiju. Komplimente od gostiju mislim da je neko posle leta otišao na website kompanije i poslao im email i rekao Kristina Grabeš, taj staff number je bila fantastična na tom letu, znači imala sam nekoliko ljudi koji su to uradili i hvala im puno na tome. Također ja sam u ekonomiji bila neni ili ukoliko ste vidjeli na nekim Etihadovim slikama,
Ona stewardesa što nosi narandžastu kecilju, to sam bila ja, kaću mi neku sliku odatle, iz tog perioda. I onda je to meni, bilo mi je mnogo lako da se istaknem, zato što sam radila sa decom dosta. I onda i trudila sam se da animiram tu decu i onda je to bilo roditeljima slatko, menadžerima je bilo strava kad su videli da se ja zalažem, pa sam onda dobijala i komplimente od menadžera. Tako da sam iz ekonomije vrlo brzo napredovala u biznis klasu i onda sam i u biznis klasi radila to isto, isticala sam se, davala sam se od sebe, trudila sam se na letovima i kada to radite onda menadžeri prosto šalju komplimente o vama u ofis, u kancelariju i onda ovi u kancelariji prosto biraju onu posadu koja se ističe, koja se najviše trudi na letovima i naravno nije automatski, znači ja sam morala da prolazim novi intervju da bih došla do prve klase i neke testove sam polagala da bi oni videli da sam ja, da je okej da me unaprede u prvu klasu i kad je to sve prošlo, ja sam došla u prvu klasu i tada mi je super. Tako i u principu tekao taj proces za mene, međutim mislim sad u posljednje vreme, posljednjih nekoliko godina malo su krenuli da stagniraju sa tim promocijama, tako da neko ko se možda sada zaposli ne može da očekuje tako brzo da napreduje i ima dosta posade koji su po nekoliko godina zaglavljeni u ekonomiji ili u biznisu i nema trenutno toliko opcija za napredovanje. Ok, i sad pre nego što završim odgovorit ću na još jedno pitanje, a to će biti ovo pitanje. Održavanje veze i braka i da li imamo vremena za ljubav? Da, imamo vremena za ljubav, to su dobre vesti. Za sve vas koji me pitate da li ću imati vremena za svog tečka ili devojku, ukoliko krenem da se bavim ovim poslom, da, imat ćete. Ukoliko ste oboje posvećeni vezi koju imate i oboje želite da ta veza uspe, prosto neće biti bitno ko je kada tu ili neće biti bitno da li živite zajedno. Uroš i ja smo neko vrijeme, mislim čak godinu i pol ili dve bili razdvojeni zato što sam ja bila živjela u Emiratima, a on je živio negdje u Evropi. Vrlo često smo razmjenjivali poruke, telefonirali, razmjenjivali smo slike, tako da ukoliko ste oboje posvećeni vezi, nije vam problem što ste ili na daljinu ili što se ne viđate baš svaki dan često. Veza na daljinu je zapravo najbolji test vaše ljubavi i ukoliko pripadate zajedno, vi ćete prosto sve te prepreke zajedno prebroditi. To smo i mi uradili i u principu sada i živimo zajedno. Recimo da se ne vidimo nekad po 2-3 dana zato što ja otputujem, nisam tu, ali to je okej zato što i ja i on znamo što želimo od naše veze, tako da volite se bez obzira gde ste. Eto, to je moj savjet i mislim da ovaj posao ne predstavlja prepreku pravoj ljubavi. To je bilo sve što sam ja pripremila za vas danas. Hvala vam puno što ste ostali sa mnom do kraja. Ukoliko niste pogledali prethodni Q&A, linkovat ću ga u opisu ovog videa ispod, tako da bacite pogled na njega. Možda sam na neko pitanje koje ste imali odgovorila u tom Q&A-u. Zapratite me i na Instagramu, zato što ću odgovarati i na neka pitanja na Instagramu. Snimam s vremena na vreme IGTV da odgovorim na pojedno pitanje, tako da i to uradite. Hvala svima koji su postavili pitanja. Ljubim vas puno i vidimo se u nekom od sledećih videa. Mua.